Maja Đorđević iz Dizeldorfa, 32 godine, ovde sa drugaricom u timu Marije Šerifović. Od ljubavi do mržnje, Džere Madonovski. Od ljubavi do mržnje ima tako malo. Ja bih hteo da me mrziš najviše na svetu, ali bojim se da tebi do mene nije stalo. Da sam ti bio parna ruža u buketu, ali bojim se da tebi do mene nije stalo. Da sam ti bio parna ruža u buketu, od tuge ću za tobom za noć da ostarim. Sve su moje propao. Lepo. Od tuge ću za tobom za noć da ostarim. Sve su moje nove bore, tvoji putevi sa njim. I ne bi jedan trag u snegu sa mnom ostao. Baš toliko sam bez tebe dušo propao, baš toliko sam bez tebe dušo propao. Lepo, bravo, lepo. Hvala, hvala lepo. Maja Đorđević. Stefan Živković iz Kuršumlije nam dolazi. Peva pesmu Glavo luda, Zdravko Čolić. Ovde su drugarici i supruga po redu. Stefan ima 28 godina, Midi na gitari, Stefan je za mikrofonom. Glavo luda, sve se mijenja, šta će nama izmirenja, ako nije srce vruće, sve je nemoguće. Ko ne želi da se mijenja, vole ga iz sažaljenja. Pamti to za u buduće, jer sad je nemoguće. Čuvara, svjerka gore, kožu zvija, duga boje, a ti samo tjeraš svoje i zavede me u bespuđe. Živjeti je nemoguće, nemoguće, znaj. Jaj! Udario sam se. Jaj! E, ima tri glasa, Stefan, ljudi. Ljubi ga žena. Koga ljubi? Žena. Hvala. Ajde kući malo pa dođete. Maja Đorđević nam dolazi ponovo. Phil Common of Dizeldorf. Ja. Od Splita do Beograda, jel? Tako ne. Viktorija? Dino Dvornik, ona, jel? Da. Što ne igrate malo? Sad ćemo, sad ćemo. Tvoje su usne ukusne, tvoje su usne bile ukusne. Naše su pjesme žalosne, naše su pesme bile žalosne. Ostala je jedna žena kao čaša razbijena. Nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove
znam. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Hvala. Tako lako. Dželan Čarević, druga pesma koju nam izvodi Stefan Živković, koji ima 28 godina, dolazi iz Kuršumlije i sad ulazi u lik i delo Dželan Čarević. Još jedna vrata noćas zatvaram i odlazi ko sitan novac, uspomene ću lepo da pokloni. Nekom treba će, nekom ko volja će te kao ja. Neće niko nikada. Bravo dečko, bravo, bravo. Još jednu pobjedu upisat ćeš u dnevnik svoj. Ja svoje poraze nosit ću sa osmijehom. Ti ne postojiš, tebe sam smislio ja zauvijek, da mi budeš zabluda. Ti tako lako stavljaš, tako lako kažeš kraj, tako lako da prebolim. Bravo. 4, 3, 4, 5. Da, i za kraj jedna balada koja donosi poene. 5-5 prema ovome što je žiri uradio. Ni vi ne znate koliko ima ukupno jer niste gledali. U svakom slučaju to vam je dovoljno za prolazak, više nego dovoljno. Čestitamo na tome, čestitamo Mariji, čestitamo Miliju na dobro odrađenom zadatku. Maja Đorđević, Dizeldorf, Nemačka, naša poznata takmičarka. I Stefan Živković iz Kuršumlije, ali ništa manje poznat bez obzira na to što si ti sada nov, trenutno u ovom takmičenju u ovoj sezoni, ali i nekada ranije bio si ovde često. Je li, Stefane, pa ti li si to? Ja sam. Jedno sam te prepoznao, majke. Šta mu se desilo? Pa ne, nije mu se... Ja ne sećam, pa reci šta mu se desilo. Pa prvo, Stefan je bio prvi put na audiciji, koliko se ja sećam, tačno pre 10 godina, 2010. godine, u Kruševcu, pevao si pesmu Balkan, Balkan. Da li se i toga sećaš? Tako, Bože, godinu, mesto, pesmu, sve. I onda se takmiči od te godine i... Čekaj, samo pa to, imamo istorijat za njega. I onda jednu godinu propustio ono i onda kad smo počeli ove slepe audicije, 2013. 14. ponovo se pojavio, tad su bili u žiriju Bosanac i Snežana, samo zbog godina oni ne mogu da ga se sete. Ipak je to, mislim, da, mala... Selo, ja se sećam prezimena, da, zato što mi se čerka tako preziva. Da, sećaš ga se baš, mislim da... Dobro, samo nema prezime. Veze, da. I onda, vidi, nije došao do finala, ali je uvek prolazio jedno 3, 4, 5 krugova, boga mi dobro je prolazio. Sad najbolje pevaš, da znam, mislim, pevaš odlično. Hvala puno, mnogo mi znači. Što ti Ana nije dala glas, ne znam, to će ona da objasni i obrazloži. Onda opet nisi jedno, dve, tri godine učestvo, pa si se opet javio, pa opet nisi, i evo te opet. Ti si neviđen. Ali 28 godina, mlad si. A tako i treba. Rano je počeo, da. A što se tiče Maje Đorđević, Maja nije morala da učestvuje ove godine. Ona je bila u finalu pre nekoliko godina, ali je rekla, jesam bila u finalu i snimila sam, dve pesme je snimila za Grand, ali nekako, ko se ne takmiči ovde, nekako nije...
na očima ni ljudima, ni gledalaca, ni je li tako, Maja? Nije, bilo, tako je, da. Nije ona, u javnosti. Pa da. Ne mora da znači. Kratak ću biti, dajte mi prvom glas. Molim vas. Ajde. Kandidatkinja broj 1. Sve okej. Okay. Ti super pevaš. Druga pesma nije za tebe. Druga pesma ne peva se tako, intonativno tačna. Prva pesma u početku nije valjala. Drugi deo pesme, kada si ušla u refren, jako lepo pevano, međutim, mislim da smo prošli put rekli ovde, nisam siguran da li je Jeleni neko, nemoj takvu haljinu, nemoj te haljinu. Ti si opet isto uradila. Opet si se isto obukla. Nije to bilo rečeno. Meni. Ma voliš te karnere, stalno si u nekim žiponima i karnerima. To je nešto evo, što... Evo da imaš producenta, prvi bi ti rekao, nemaš tako da ideš na sen. Ja bih ti rekao da si meni poslali, ali ja se s mojim kosem i rekao ne dolazi u obzir. Prvo, mala ti je štikla. Evo, ajmo, sad ću da idem u detalje. Mala ti je štikla, imaš dugačku nogu. Malo si punačka, moraš da izdužiš nogu. I ne dolazi u obzir da imaš taj fazan varijanta pozadi. To uopšte ne dolazi u obzir. Šta će mi tetka na stage-u? A pevaš super. Prema tome... Ne, ima toliko puno elemenata što bi ti odmah neko rekao koji ima malo mozga. Znaš, ti si sama u žiponu sa frizurom, sačuvaj Bože, top pevaš, odvratna haljina. Znaš, sve je ono, sve skreće pažnju sa tvog talenta umjesto da je u funkciji tvog talenta, znaš. Daću za pravo da kažem, pa možda će Mara da kaže da lupetam, sačekat ćemo i nju. Ja mislim da pored kandidata koje Marija ima, ti njoj predstavljaš problem. Upravo zbog toga sa takvim glasom. To je što se tiče tebe. Kandidat broj 2. Prvo, pozdravi Kuršumliju. Drugo, ševanje sa mikrofonom, pokazivao sam ti, ajde nek ti prođe, pošto si prvi put došao na plotnu, ti si direktno uleteo u grotlo, u vulkan. Bio je on, bre, bio je. Bio je. Bio je. Ranije godine. Međutim... On je, brate, 10 godina ovde kod nas. Ja te prvi put čujem. Ovo što sam ja večeras čuo, ti možeš svašta da pevaš. Pa naravno. Ti si čovjek sa super energijom, ti si jedan nasmijan i vedar lik. I ja mislim da ti pripadaš i da moraš da ideš dalje sa svim tim svojim falinkama. Pozdrav Kuršumlije. Hoću, hvala puno. Dobro. Pa ja da, ali što je to? Bre, ovakvih dajte. Ima... Pa, vidit ćemo u sljedećem krugu, bit će tu sve što... Marija, ajde čujemo tebe. Maja je u ovom krugu pevala dobro. Meni se dopala kako si pevala prvu pesmu. Ovo što je rekao Đole za drugu, ajde to kad budem čula pa možemo da komentarišemo. Ovo što su rekli za styling su 100% u pravu. Ja uvek kažem kandidatima da mi pre emisije pošalju, zapravo ne pre emisije, nego dosta pre takmičenja da bi se dogovorili. To nije bio sa Majom slučaj. Ali da si ispravila neke stvari u odnosu na prethodni krug, na Njonju i na sve ono što sam ti ja zamerala, jesi. I sad ja samo mogu da se nadam da će tako biti i nadalje, a što se tiče svega ostalog, ostaje nam da radimo i da razmišljamo i da dumamo. Ali Maro, izvinjam se, evo, ja ću te, pošto znam Maju i zvala me da se takmiče ove godine, zato što je tela mentora, tebe i tako dalje, ali ja, Maja, ja imam utisak da se ti nisi pomerila ni milimetar od pre 3-4 godine kad si završila. Sve je to isti repertoar. Sve se to šunja, sve su to iste pesme manje više. Ti moraš nešto radikalno da promeniš na sebi da bi podigla sebi popularnost, jer zbog toga si se i vratila. Moraš biti drugačija nego što pa si bila. Pa nešto moraš da uradiš totalno drugačije, Maro. Ja to, zato što je poznajem, znam i kad se takvi, znate i vi kad se takmičila. Nema šta. I mogu da kažem da je ona u takmičenju, ti si bila 2017-18. Bila bolja nego 16. sad. 16-17. Ma bila je bolja. Bila bolja. Bila si bolja. Ti sad stagniraš zato što nekako mi je repertoarski tako nekako, sve nešto beznično. Nije, njoj je samo stalo da bude u javnosti, to je njen domet, njen cilj. Ona se preko toga ne trudi. Ona ne vidi sebe. Ti treba u sledećem krugu, ne mešam se Mariju u posao, stvarno. Ali ti u sledećem krugu kad izađeš, ti moraš ovde da odvališ, da razvališ, da napraviš nešto od sebe u svakom smislu, i pevačkom, i vizuelnom, i koreografskom, kako god hoćeš. Sale. Ako hoćeš... Ali moraš uopšte... da se vidiš u finalu, ti sebe da vidiš da bi to se postiglo. Evo, Sale, ja ću nemojte reći, da samo je ubijate u pojam, ona nije bila polja. Ne, prekinu sa Mariju, izvinjam se, hoće da Marija završi. Mogu li ja reći samo jednu rečenicu? Moraš da ajde, znači. Kaži. Tebi će znači, vidi Maju, ti stalno pjevaš preširoko, bel canto,
i vezuješ, tebi ispada kao da ti nije stalo do teksta. To se naročito osjeti. Ti moraš tekst da doneseš. Zašto? Ali bojim se šta? Da tebi do mene i nije stalo. To šta i se ne čuje. A ti pjevaš, ali bojim se da tebi do mene nije stalo. Ali bojim se da tebi do mene nije stalo. Kako ćeš spakovat? Ne znam ja. E, ti onda pjevaš. A ti pjevaš sve preširoko. Ajde, da ne budem grub. Dosadno, teško, preteško. Taj manir, starogradskog manira, nije dobar za ovo što biraš. Dobro. Znači, moraš se izboriti sa tekstom, udariti u glavu. Dobro. Hvala ti. Marko, ostavi, izvini. To je to, da. Mili? Da. Pa ne, imali smo... Dosta je pet. Izvijam se. Imali smo primjer one devojke, kod koga je iz Holandije ova, kako se zove... Melanie sad je kod tebe. Mene. Kod Viki je sada. Kod tebe. Kod mene. Melanie se ranije godine isto takmičila i isto tako neke pop pesme. Ovo. Sad je našla fazon. Yes. Našla je taj neki... Je. To je taj izraz donošenja teksta. Donošenja, pa ubiga. Našla je fazon. Ubiga. I mi na Melanie sad drugšije gledamo nego na pre 3-4 godine kad je bila. E, ja to tako gledam. Ti si, Majo, ista kao što si bila, a trebalo bi da budeš drugačija. E, to je poenta. Da. Pa ne, ali Mariji nije lako. Ja stvarno, evo... Kad bi radio sa Majom, ja stvarno ne znam šta bi trebao da je dam. Evo, majke mi. Jest. Dobro, to je to. Ona ajde. Može sve. A što se tiče Stefana, on će tek u sljedećem super. Krugu da pokaže šta zna. Ajde. Eto, to je to. Ajmo, podržavaju vas, veruju vas, to je bitno. Dakle, svakom kandidatu se pristupa pojedinačno, daju savjeti, pa na vama je kako ćete dalje razmišljati, šta ćete učiniti, kako biste bili bolji.